Pančevom, ako hoće da napreduje, hoće, treba da upravlja njegovi najbolji sinovi. Inače, ostaće sve po starom. Današnje Pančevo sa svojim starim gresima na raskrsnici. Ovo nisu reči izrečene i napisane danas. Ovo su reči našeg nekad uglednog Pančevca, doktora Nikole Milutinovića, izrečene davne 1922. godine. Nalazimo se u Zelenom dvorištu, u Pančevu, na mestu gde su između ostalog podignute jedna od prvih zgrada u našem gradu sredinom 50. godina prošlog veka. Mesto gde se komšije lepo slažu, dogovaraju i podržavaju svakoga ko želi da doprinese svome naselju i svome gradu. A upravo sinovi ovog grada i ovog naselja odlučili su da uzmu stvari u svoje ruke. Ti mi prvo pitaj pa ću da se peglaviš. Može. Može. Gledam i odrastu su u tom naselju. Kaže nam istoriju tog terena. Kroz šta je taj teren prošao sve ove godine? Možda i bitnije nego sam trening, da se deca kroz taj basket odrastaju i shvataju koliko je u stvari sport jedna lepa i zdrava stvar. U nas je košarka sastavni deo života, jednostavno deo nas. Tokom basketa možeš da osetiš hiljade energija koje se kreću sa tobom. I Facebook, Instagram i TikTok, sve nam je bio taj teren. Sad kad bi me neko pitao, taj basket u kraju je nezamenljiv. Jedna poslovica kaže: najveću grešku čine oni koji zato što mogu da učine malo, ne učine ništa. Možda ovi momci koji su sredili teren nisu ni Svetislav Kasapinović, ni Kamenko Jovanović, ni Mihovil Mihaljević. Možda to samo obični građani Pančeva, ali to su ljudi, to su komšije koji su dali sve od sebe da obnove teren i srede svoj kraj. Stalno je bio pun teren, bukvalno si ono čekao sat vremena da dođeš na red 3x3 basket i ako gubiš, posle možeš kući, hladiš se. Bilo je super to odrastanje i puno uticao teren na sve nas. Sačuvao nas je od mnogo nekih loših stvari. Pošto smo bili na ulici od ujutru do uveče. Na obnovi terena su radili mnogi ljudi. Neki majstorišući, neki kreirajući, neki osmišljavajući, neki makar tako što su doneli limenku piva ili čašu vode. Ali ono što je bilo važno u svakom trenutku među tim ljudima, to je bila sloga, to je bilo zajedništvo. I pokazali su da se može zajednički uraditi dobra i velika stvar ukoliko je sloga na prvom mestu. Pozdrav ljudi, ja sam Lemi, dobrodošli u Pančevo, tačnije u jedno malo naselje u samom centru grada koje se zove Zeleno dvorište. Ajde, ljubim vas, brat, ovo je samo radi što mi je stomak guša. Kako se gasi bruska, ovo? Znači, osjećajemo ceo koš. Dole, srušimo ga, skinemo, vratimo, zavarimo, reše problem. Sve te rupe, pa sa druge strane probuši plastiku, ne odavde da bušiš. Ali pre bušenja, zavari to sve kako treba, izravna i onda ide bušenje. To sad uradi dok je svetlo. Popaj, pokaži mi propelerki. O da, draga, propelerki. Sad ću odmah lešinara da vode kod veterinara.
levo. Gde si, Mićo? Tu sam, evo, 3 metri iznad neba. Pa mi će poludimo dok ovaj jedan završi. Ovo ni Anthony Mason ne može otkine više. Ovdje si rekao Vince Carter. Aj, Charles Barnes. Barnes. Drži mi ću ispaći me parat. Jednostavno, takvo je bilo vreme, imao si samo taj teren, znači nije bilo kao sad zimovanja, letovanja, uvek si bio, kad su ti školski raspusti, to uvek si bio ispred zgrade i leto, zima, ispred zgrade na terenu i probaš da budeš najbolji šta god da si igra. To je nama bilo i Facebook, i Instagram, i TikTok, sve nam je bio taj teren. Tu smo bili, tu smo se družili ovakve, onakve i od smešnih i tužnih situacija, ovakvih, onakvih situacija, neko, to je bilo naša škola. Prvo, ja bih čestitao mom bratu Lemiju na jednom izuzetno dobrom gestu. Prvo, svaka čast svima i jedna velika zahvalnost i Lemiju, sigurno svi ti ljudi treba da budu zahvalni. Pratio sam, video sam teren koji ste napravili tamo i samo mogu da kažem kapa dole. Ako počne baš odavde, ja ne... iz neke sale. To je jedan lep primer kako bi i drugi ljudi trebali da postupaju ovde u Beogradu, mislim Pančevo je svejedno Beograd, ali kažem, po opštinama da se stvori takva neka akcija da vratimo tu decu na teren, to bi bilo nešto fenomenalno. Ljudi treba da se okrenu nekim dobrim i pametnim stvarima i da treba da zajedno deluju kao zajednica po pitanju nekih stvari kao što je to, na primjer, konkretno renoviranje terena. Ja se sećam u Beogradu prilikom ovog odrastanja. Igrali smo turnire kraj protiv kraja ili da ne kažem dvorište protiv dvorišta. Tako bi trebalo organizovati nešto i u Pančevu, da svako naselje ima svoj teren. Ako smo dobri kao zajednica, ako se svi uključimo, svima će nam biti dosta lakše i verujem da čovek treba da se okrene ka tim nekim pozitivnim stvarima i deluje u zajednici. Njiva hoće motiku, a ne molitvu, kaže stara narodna poslovica. Poslovica iz vremena kad je naš narod bio prepoznatljiv po svojoj veri i naravno da se ona odnosi i na veru, ali i na rad. Uzeo sam motiku i rekao sam klincu, ajmo kod nas, u naselje. I počeo sam da kopavam onu travu koja je počela da preuzima teren, po ćoškovima i po uglovima terena. Počeo sam da kopavam jer bukvalno... To je jedino što sam u tom trenutku mogao. Niti sam imao ljude, niti sam imao plan. Okačili smo to na društvene mreže i onda su krenuli da mi se javljaju ljudi kao šta radiš? Bukvalno sećam se, komši su me gledale. Ja dođem u 5 popodne, ono vrućina, ja kopam. Ono table izlomljene, kao da je bomba pala na teren. Imali smo na sred terena rupu u betonu, znači baš ono haos. Mi smo zapravo održavali ovaj teren, mi smo živjeli ovaj teren i onda nekako smo otišli tako da nastao neki vakum. U tom vakumu propali koševi, propada i teren, kad nema ko da brine o njemu. Ti tereni su životna škola i jednostavno bez toga, bez tog skupljanja i iskustva nekog, isto teško je da možeš da prođeš jer tu kupiš te neke, što kaže Ljubivoj Rušinović, fore i fazone.
i ovo, jednostavno ovo, kališ, ajde da kažemo, igraš malo protiv starijih i ono što možda na treningu nikad ne bi uradio, tu ti je dopušteno da probaš, tako da svašta ima. Zvanično je počelo kada sam okupo tu travu oko terena i kad sam okačio neke snimke na Instagram i slike. Mila došla na ideju, krenuli smo prvo sve, mora neko povuče korak, pratili smo ga u tome. Evo, sad smo stigli do ovog, imamo teren kakav, Madison Square Garden. Javio mi se drugar i rekao, imam drugara koji drži pizzeriju i koji vidi šta radiš i kao pomogao bi ti oko toga. Ja sam rekao, ajde, okej, da se vidimo, da odamo na kafu i da se dogovorimo, da mu isprezentujem koji je plan, koja je ideja i da vidimo šta on tu može da pomogne. Znači, to je bukvalno bio prvi kontakt, on me je prvi kontaktirao od svih. Pre toga nisam imao bukvalno ništa, sem što ti kažeš vere i motike. Onda smo uradili, kupili smo te profi table, pleksiglas, kupili smo zglobne obruče, metalne mrežice. I to kad mi je stiglo kući, bio sam fazon, ok, velika stvar. Imam dve table, imam dva obruča, ali sad kako ću ja to dokačem? Polako, Miću, polako. Ja, regeci! Joj, ovo je rizik. Još podrezate, a drugu nećete? Doći vam po drugu. Ako se vratim, uopšte vratim. Ajde. Pa jelo, će ti igrati basket, pa mora se Bilo je malo iskušenja jer kao sami radimo, nemamo nikakve uslove, nemamo nikakvo iskustvo, ali imamo tu neku božiju energiju koju smo dobili i svi smo bili odlučni kao jedan, svi smo bili složni, svi smo bili to je vraćamo se na to koliko je sloga bitna da se uopšte tako nešto uradi. Sloga, zajedništvo, međusobna motivacija, to je recept, to je šira poruka van ovog terena i van ovog naselja, to je poruka koja se upravo sada šalje. Sve se može ako smo složni i sve se može ukoliko svako od nas radi ono što najbolje zna. Jedan me pokrene stranu. Imaš bušilicu. Ista priča, ti isto mu radiš ko ne dan, drže ga momci, varimo i teramo ga u opet. Gde si kralju mali? Pazite, bešte! Okreš prvi šaf ovdje, drugi šaf ovdje i odmah u šaf. I on više nema gde. I kako bušimo tako... Ni za tebe nema više gde od piva. Nemoj da ispo miške sprej. To je radi To ti je Old Spice, ali Old School dezodorans po pazuha. Alo, pa mi radi. Čelica je dobra, brad. Miće pravi med, jebac, on zna. Evo je. Pogledaj, neće ga grize, jebac. Kad se imaš šamutija, stojim. Baci ga gore, evo. Malo kao da ova desna strana višlja. E, Dare, malo samo tvoju, milimetar spusti. Hehehehe. Diviću,
Mnogo si se zavozao tu, brate, lepo ti je, pa si počeo praviš stanja, Vidim ja da ti je lepo, I polako pada mrak, ali momci ne odustaju. Bravo, Dane! Da vidiš nekog da dođe, šta? Čekaj, stani. Sad po ovim ljudima. Brate. Neko dođe na ovaj teren, brate, i pokuša nešto skoži. Znači, ja ne znam. Znači, neće izaći iz porišta. Čuda pravimo, alo, čuda pravimo, brate, realno. Čuda pravimo, brate. Koševe smo brzo, tipa 2-3 vikenda smo radili koševe, ali posle toga smo skroz, prvo smo betonirali onu rupu na sred terena. Pa da. Pa smo onda crtali Bogdana Bogdanovića preko celog terena i to je isto neki način da ostavimo klincima neki idole. Smatram da deca treba da na neki način koliko god mogu izaberu ko će biti taj idol ili uzor. Konkretno u mom slučaju uglavnom su tu bili sportisti i reperi. Sad od tih, s obzirom da se bavio i sportom i rap muzikom, mislim da sam izvukao ono najbolje i iz jednog i iz drugog, bar se nadam da je tako. Basket koji nam je ostao u krvi, mislim to u DNK svako od nas, košarka kao neki nacionalni sport. Samim tim smo se mi naravno kao klinci ložili, smo svi mi i Đorđević i Danilović i Jordan i ovakvi i onakvi. To nam je takođe bio neki način da se izrazimo. Mama je popustila na otak. Znaš ti da tvoj brat, evo kad promaši. Još kad me tako snimaš lepo, onda imam motivaciju, brate, da se fokusiram. Treba farbe, brda farbe. I onda se javio Đole iz V-Connect firme, isto moj drugar. I onda, pošto je to neki beton, ja ne znam, to je upijalo farbe, nismo mogli ništa čisto. To je non stop upijalo, ne možda nacitaš ništa. I onda se, bukvalo ono, 300-400 evra smo potrošili u 2-3 dana, a teren bledunjav, znači ono tipa narandžasta, žuta, trna, a ono sve bude providno. I onda smo kontaktirali Marko Pana, on nam je dao još boja. Mislim da je tu otišlo na kraju nekih 1000 evra samo za boje, da se to farba, da se to nacrta. Ali sva ta iskušenja smo uspeli, sve te prepreke i svi ti zidovi, uvijek smo uspeli nađemo neko rešenje. I zdrava je priča, kome god da kažeš, svako će da se uključi. Znači, naravno da će taj Marko Pana, kad vidi šta radimo, kaže momci, evo vam bre, uradite to kako treba. Pančevo je grad
sporta, grad muzike. Pančevo je grad košarke, grad terena, u širem smislu grad kulture. Da, Pančevo je grad kulture, ali Pančevo je i grad Nebojše Glogovca. Ti hoćeš neke drugačije filmove da praviš, nešto, nešto što svet nije video još. Za Glogovca neko je ponos. Treba da bude ponos na svima na Pančecima što on čovjeku dade. Pančevo kao sam grad je iznedrio mnoge ljude. Dao je mnoge ljude u svim mogućim sferama životnim. Nekako je ova Glogovac što se tiče glume i svega, kako je traga ostavio u tom domenu umetnosti i kako ime napravio od svega toga, naravno da zaslužuje ne samo da kulturni centar dobije njegovo ime. To je neko sasvim najprirodnije, najlogičnije. Po meni čovjek je realno koliko je uradio za promociju ovog grada i koliko se povezuje ovaj grad za ovaj veze sa njegovim imenom. Čovjek je zaslužio ono, ne znam, što me tiče, može i trg i ulice. I kao što je simbol, što se ovo simbol od vas i te nikad ulazi u Tamiš, tako je po meni Nebojša Glogovac simbol Pančeva. Sjajan drug, originalan čovek. Dobar prijatelj, postojan, luckast. Nebojša Glogovac je rekao, život je kao olovka, svakim danom je sve kraći. Potrudite se da nešto lepo nacrtate, dok ga još ima. Uvijek ću radije da kažem sebi da se ne bojim, nego da se bojim. Znaš ti kako se postaje pravi šampion? Svima se vidi kad to ni cignula da istiš! Mršu ti! Ujebote! Čovjek ima neko zlo koje zveri ne poznaju. Žao mi je što se ovi u Pančevu tako, što se nisu pokazali, da. Nisu se pokazali. Pa dobro, šta ćete. A ima vremena. Doći će neke drugi ljudi koji će se setiti Glogovca. Iz Trebinja sam prešao do Opovo. I u Opovo i iz Opova sam 76. godine došao u Pančevo. Tad sam imao jedno 5-6 godina paroškijske službe sa 30 i nešto godina života. A ovdje je već bio otac obrat simbolom. I to je bio događaj u Pančevu. Pošto nisu mogli, Pančevci prosto nisu mogli da veruju, pogotovo ona druga služba, da dolaze mladi sveštenici, mladi podmladak u crkvi, i to je bilo čudo. Dvojica mladi sveštenika, obrazovani, koji su zamenili jednu generaciju starih sveštenika, a ovi pristalice tadašnjega sistema su mislili da kad prođu ovi stari sveštenici, da će sa njima da izumre i religija i vera, da neće postojati ništa. Međutim, mi su se pojavili i to je bilo čudo u gradu i to je bilo obostrano čuđenje. Vernici su se radovali i nisu mogli da veruju da dolaze mladi sveštenici, spremni na borbu, na žrtvu i na dokazivanje i potvrdu da nije kraj vere, nego samo produžetak. Nebojša je u svakoj prilici, kad je govorio o Pančevu i o kulturnom centru Pančeva, propagirao i hvalio Pančevo i bio vezan za Pančevo. Tu je odrastao, tu je napravio prve korake, tu smo prijatelji, kolege, i uvijek se rado vraćao svome društvu, svojim prvim koracima, svojim drugovima iz osnovne škole, iz gimnazije. Pa mi se znamo, ja mislim, od kako je on došao u Pančevo. I ja u osnovnoj školi nisam bila u istom odeljenju u kome je bio on. Znači, bili smo u Zmajevoj školi, ali smo se mi negde svi družili.
i kao generacija što se danas uspostavlja kao malkice neverovatno u odnosu na druge generacije, vrlo smo povezani i mnoge stvari smo radili zajedno. Imali smo mnogo dodirnih tačaka u stvari. To je manje bilo bitno u kom ste vi odeljenju, nego jako bilo bitno u kom ste vi segmentu istaknuti ili u kojoj ste sekciji i onda si stalno sa takvim ljudima. Eto, to je taj nivo druženja koji je bio gotovo svakodnevno. Na horu Dragica, koja kasnije bila i direktor Zmajove škole, dok nas poređa, dok Nebojša nikad nije bilo tu u redu, na njega, nego svih dečaka koji pevaju sad, kao oni će doći poslednje i zapevati. I velika, velika njegova ozbiljnost kada je pristupio tom ateljeu i to davanje. Ja to moram da zaključim, to je u vezi sa njegovim karakterom, da za ono za što se hvatao, davao se maksimum. I davao se i u prijateljstvo isto tako. Nebojša je svoje prve glumačke korake, pre svega u crkvi. Pre svega u crkvi je to uradio, pošto je kao dečko od 6-7 godina. Od 7 godina je došao u Pančevo, prvi razred je pošao u Pančevo. I svake nedelje i praznika sa ostalom decom, ne samo on, nego sa ostalom decom naših parohijana, koji su dolazili na bogosluženja, na liturgije, i oni su posluživali u crkvi, nosili tasove, nosili naforu i tako dalje. Da, ono što deca nosili čirake i lipide, oblačili stikare i tako je to bio njihov prvi javni nastup i pogotovo za Svetoga Savu kad su učestvovali u recitaciji i u kulturnom programu koje smo pripremali. Oni su bili uvek ti koji su učestvovali, koji su recitovali, koji su malo davali veru i nadu onim našim slušalcima koji su bili u crkvi. Bio mi je jako drag, prva stvar, što je mnogo čitao. Druga stvar, što je neobično promišljao. Treća stvar, što je umeo savršeno da odbrani neke svoje stavove. Ja bih se nekad i nervirala koliko dobro je branio stavove, koji nisu bili naravno kao moji. U jednom periodu je negde bio posvećeni glumištu, što je sasvim normalno, jer je mnogo i putovao i nekako ga je život odveo na drugu stranu, ali je do kraja bio privržen i našoj strani, gradu, školama. Voleo i te susrete osnovnih škola, ono kad je se Zmajeva sretna, to je nama negde čak milije, jer 8 godina, a posle mi smo imali usmereno obrazovanje, to je isto bitna stvar, da smo mi u stvari 10 godina bili zajedno u razredu. I kad nekoga znate 10 godina od malena, onda vam je to prijatelj za ceo život. Uvijek je rad dolazi u Pančevo i što god je trebalo, i kad god je trebalo, i u crkvi i van crkve, da nešto odigra, da nešto pokaže, da nešto pomogne, on je uvijek bio spreman. Da. Ono što Nebojša i Pančevo kada pričamo, jako zameram, naravno kulturni centar, koji se zove Kulturni centar Pančevo, nema nikakvo ime, mi smo napravili kao generacija i Svetlana Panić, koja je bila razredni starešina na Nebojši Glogovcu, koja je žena u penziji odavno, je stajala sa nama danima i danima prikupljajući potpise da napravimo jednu dobru peticiju, da se taj kulturni centar preinači. U stvari samo da mu se doda ime Nebojša Glogovca, ništa nismo hteli ni da rušimo, nego samo da oplemenimo. I mi imamo pregršt sakupljenih tih potpisa, ništa naravno nismo uradili. To je bio jedan opšti pokret u Pančevu, mnogi ljudi su to prihvatili, predlagali i borili se za to, međutim, neko iz političkih krugova je to prekinuo zato što im se nije dopadao nisu se dopadali njegovi kritički stavovi prema političkim ličnostima. To je njihov problem, ali u svakom slučaju kulturni centar ima dovoljno razloga da nosi Nebojšino ime. E sad, Nebojša i Pančevo, s jedne strane veliko poštovanje, sa druge strane velika zahvalnost, sa treće strane u ovom današnjem vremenu nedovoljna usresređenost na važne stvari i važne ljude, a on je jedan od najvažnijih, baš s toga što je, nažalost, veliku našu rano otišao. I četvrta stvar koja je jako bitna jeste što se tu sad pregršt nekih dnevnih kolorskih priča
spliće oko toga i ne umemo da razdvojimo važno i nevažno. I tu je Pančevo podleglo. Ja mislim da, vođeni vašim primerom, da ćemo teren raščistiti, jer jedan već teren imamo, da ćemo drugi stvoriti i da ćemo pravu stvar uraditi, jer on je zaslužio. Zato bi bila dužnost i obaveza Pančeva da se oduži na takav način. Ali ovo je mnogo lepši, ovo je isto lep gest ove grupe mladih ljudi koji su ste organizovali i da srede to parče zemljišta u gradu koje je bilo slobodno, da tu naprave igralište, da tu naprave košarku, da se tu okupljaju, da se tu fizički rekreiraju i da se imaju osjećanje na Nebojšu, čiji mural tu u blizini i pod njegovim budnim okom, da se skupljaju, da se plemenite i da se da jednu lepu i savršnu ideju dovedu do kraja i da imaju dovoljno ljubavi, upornosti i tako dalje, da to sve završe kako treba. To je za veliku pohvalu i za primjer gradu i za primjer ostalim delovima grada i ljudi koji žive i koji upravljaju ovim gradom. Pančevo bi moglo mnogo više. Ja sam potpuno oduševljena vama, što ste se tako dobro organizovali, što ste postavili mural, što ste se izborili za teren, što imate viziju, a to je, recimo, reč koja bi povezivala Nebojšu Glogovca sa celim tim nekim naprednim idejama vizije. E sad, sve što ima viziju može se nazvati njegovim imenom. Vi imate viziju. I to ne viziju sad za nas, da mi sednemo, popijemo kafu, nego viziju za neke buduće generacije. I to je ona sjajna stvar i mislim da bi bio veoma ponosan. Zašto mu uloga Draže tako legla? Ima dva razloga. Pogodio mu se lik, a drugi stan, on je sam to kazao, to mu je dug prema precima. Pošto iz naše porodice svi su bili u četnicima. Tako da je moj njegov djeda Gaglo, koga je jako volio i poštovao, bio u četnicima i zbog toga je bio u zatvoru posle rata. Ali ga on jako volio, bio veza za njega. I nema nijednog intervjua, nema nijedne priče, a da ne pominje djeda Gaglo i konja Riđena, koga je volio, jašio, kad je dolazio, sve ga je dočekivao sa tim konjem, evo moga Vojvode. Koliko mi je bilo drago kada sam videla koliko ga voli. Nije to ono cenim te zato što si dobar, nego volim te zato što si sjajan čovjek. Eto, tu mi je bilo puno srce i to negde treba crvenom podvući. Dobri i dobronamirni ljudi su organizovali i relaks ligu na terenu Nebeska Udica. Više od 100 klinaca svakog vikenda se okuplja, igra i uživa u basketu. U glavi im i nad glavom im stoji samo jedna rečenica. Znaš li kako se postaje šampion? Izađeš na teren kad je najteže i pobediš. Zanimljivo, komšije su se bunile, ono mi kad smo bili klinci, mi smo tu pravili žurke, igli basket, konstantno lopta, tapka, ono, a kraj je tako mali ušuškan, taj teren blizu su zgrade oko njega i smeta. Već posle 8-9 uveče sve se čuje, i buka, i lopta, i sve. I konstantno su se komšije žalile, a onda kad je taj period prošao, kad smo mi porasli, kad smo mi otišli, kad je teren propao, onda je počela da im smeta mrtva tišina. I onda im je to još gore bilo. Onda su i sami ti ljudi shvatili da im je bolje da je neka buka, da je neka zdrava priča, da su neki zdravi klinci tu, nego da je mrtva tišina i da ne znaš ko vreba iza ćoška. Bukvalno. Tako da smo nekako osjećali se nekako da smo s ovim poduhvatom razbili mrak, razbili smo tu tamu, doneli smo neko novo svetlo u ljude, tu neku emociju. Ja to vidim tako barem. Nije mi to samo kao košarkaški teren, kao ok, nije si igrao basket, pre sad si igra basket. Ovo je čista energija, čista ljubav, druženje, košarka, zdrav život, tako da dajmo jedan aplauz za sve vas koji ste danas tu. Bravo, bravo! Za vas kidamo, za vas kidamo!
i da se zahvalimo dragom Bogu što nam je sve ovo omogućio. Ajmo još jedan aplauz. I da se zahvalimo Banetu i Relax Ligi, našim prijateljima i našoj braći. Relax Liga igra se zimi, to je liga za, da kažemo, starije, senjore, veterane, sve ljubitelje košarke. O prošle zime smo imali isto tako jedno stotinak, ako ne i više, učesnika, 6 ekipa. Ove godine već imamo u najavi bar jedno 12 ekipa za ovu sezonu. I on mi onda rekao, došao mi ideju, čovjek kaže, svidio mi se tvoj teren, svidila mi se cijela priča kako ste vi to napravili, daj da napravimo, da prednesemo, ja imam taj recept oko organizacije lige, imamo sudije, imamo sve, daj da napravimo to kod tebe u kraju, preko leta da igraju klinci i da bude sve besplatno, da bude sve, znači ono, da imaju sudije, da imaju sve moguće uslove. Pa, ukrenuli smo tu priču zajedno sa Lemijem, da bi deca mogla da se igraju, da se druže, da se zabavljaju i da zavole košarkašku igru. Onda sam nazvao mog brata Jeftu iz New York Slice pizzerije, koji je uleteo sa tipa mi hranimo svake nedelje po 100 klinaca. Svaki klinac dobije parče ili dva pice. Ima, prijavile se 24 ekipe. Po 5 klinaca u ekipi, to je 100 dece. Mi nahranimo, nije samo što su došli da igraju basket. Motivacija je da što veći broj dece učestvuje, takmiči se, druži. Da vidimo svi mi da svake nedelje sve veći broj dece dolazi da prati tu ligu. Kad čujem koliko dece graju njihovo i tapkanje lopte, sad se naježim i pomislim dobro smo ovo uradili. Deca moraju da imaju alternativu. Ukoliko je nemaju, odabraće ono što im se nudi. A upravo im je ovim delom i ovim gestom ponuđena alternativa. Tako smo i mi sad u ovom nekom teškom vremenu otuđenosti odlučili kao daj da napravimo nešto što će da nas grupiše, da nam da neki povod, da se viđamo, družimo i napravimo neku stvar koja i posle nas će ostati to, tim klincima i tim budućim generacijama i dati njima dobar primer i dobar recept. Ja to tako doživljam, te koše, to je spomenik da nešto možeš da uradiš, da pokreneš u svom naselju, u svom okruženju i da ne možeš da čekaš stalno na nekog da ti dođe i da ti uradi nešto. Znači, to je bukvalno živi dokaz. Ti koševi su živi dokaz da ničega može nešto da se napravi samo ako je ekipa složna i odlučna. Ne kukamo
i da se ne žalimo, nego da uzmemo stvari u svoje ruke, da se povežemo i da damo sve od sebe, da našim klincima ostavimo stvarno nešto, da kažu, je ovi čalci su nešto uspeli da urade. I mislim da smo na sjajnom putu i apsolutno ne planiramo da stanemo. Sve smo jači, sve smo brojniji i skidat ćemo priču 100%. Ovo što tiče fotografije, takođe, da se kao neka zaokruži ta cijela priča, fotografišem ovaj turnir sa klincima, što mi baš ovako predstavlja veliko zadovoljstvo, jer opet i tu pokušavam da nekako nađem, ne samo da bude neko faktografski fotografija, da kao desu se turnir, nego da traže njihove emocije, a ko ima više emocije nego deca, koje kad se raduju, kad se nerviraju, sve to što nekako sport, sport njih i zaokružuje na kraju krajeva. Baš tako mi baš mi pričinja veliko zadovoljstvo da ih da ih pratim i jako mi je drago da sam deo. To je bio teren pored moje kuće. Mali teren, maltene metar prostora van linije za 3 poena i tu sam provodio dane i noći, sve do momenta dok nas komšije ne oteraju uveče sa lupanjem lopte. Dosta je uticao na razvoj mog karaktera i razvoj moje ličnosti i mogu reći slobodno da, eto, da nije bilo ovako nekih terena uličnih gde smo igrali basket i odrastali. Verovatno da ne bi bio ličnost kakav sam danas. Teren pokazuje sve, on je pokazatelj ljudskog karaktera i mislim da kad su neki krucijalni momenti u pitanju, kad je važnost neke utakmice, mislim da tad dolazi do tog izražaja karakter, kakav si u stvari ti čovek. Da li odustaješ, da li ne odustaješ, da li će se povučeš, da li će se predaš. U Pančevu sam baš bio kada se otvorio teren Nebeska ulica. Jako lepe uspomene da me vežu za taj grad, nekako došao sam baš u taj grad da bi video prepun teren dece, roditelja, kako gledaju sve klince, kako šutiraju, kako igraju međusobno, tamo, ne znam, ide muzika, rock, pivo, ne znam, sve to kad sam ja faktički kao jako mali dečko odrastao i na svom terenu, samo što toga danas više nema. Kada dođem u Pančevo, pa osetim zato što je to sve u suštini slična priča jako. I jednostavno svaki kraj ima neku svoju priču i u nekim možda segmentima se i poklapaju, tako da sve je to jako slično i naravno da osetim emociju i u bilo koji drugi kraj kada odem, pogotovo u Pančevo, mislim gde je Lemi i u suštini verujem da bi me i tamo prihvatili ljudi. Ja sam sanjao to da jednog dana da me neko gleda, da kažemo tako. I dosanjao taj san. Ali nije dovoljno samo sanjati, jer bez truda, rada, verovanja, radne etike ne možeš da ćeš. To bi trebalo da bude primjer svima koji god su u mogućnosti, ne samo financijskoj, nego i vremenskoj, da odvoje vreme da to naprave. Jer svakako, vraćajući decu na teren, spašavamo ih od raznoraznih stvari, da ne pominjem ove nesreće koje se događaju, ali i od drugih stvari, od telefona, od svih tih čuda, tako da je to izuzetno bitno, možda i bitnije nego sam trening, da se deca kroz taj basket odrastaju i shvataju koliko je u stvari sport jedna lepa i zdrava stvar. We'll be right back.
Želja je da ovaj film bude magnet i motivacija za sve koji žele da srede teren u svom naselju, da srede svoj kraj. Ali ljudi koji su radili na obnavljanju naselja Zelenog dvorišta, šalju vam poruku za kraj. Sredit ćemo i druge terene. Godinu dana kasnije. Popaj, popaj, pokaži mu propeler zvijest. O, da, draga, propeler zvijest, sad ću dva ova lešinara da vodim veterinara. Godinu dana posle. Ista ekipa, ista pravila, ista želja, ista volja, samo drugi teren, drugo naselje. Isti klinci. Svi su to naši klinci, svi su zaslužili teren. 80,5, a tabla je 180,2. Ja sam pustio 3 mm duže. Nisi trebao. Što nisi trebao? Da je kuće. Isto na 105, samo će da se iseku, znaš ono, tri strane će da isečemo, ostaće jedna strana. I on dođe kao čep. Ajde, Dženka. Ajde, Dženka. Ajmo, Dženka. Dobro, prvo da izvoli. O, čisto radi red. Meni da sam loš, da sam loš. A nema veze, sredit ću im koš. I se otvorim. Ova ture je valina. Da uživa i nam deca i budu ponosni kjena. Nikola Panturović brani! Ovo je gusta farba, ne znam koja je razređivo. Ajde, momci, ajde, momci. A volimo me rešiti, brate, a ja verim. Alga, živiš, brate. Alo bre, pravimo čuda bre. Pravimo čuda bre.
Da li to što tebi odgovara? Pričaju o meni da sam loš, da sam loš, ali nema veze, sredit ću im koš i ceo teren. Ova tura je na mene, da uživaju nam deca i budu ponosne keve. Haha, ko bi rekao da će lemi, loše okruženje, alkohol i problemi. Blago meni, Bog je velik, život nudi samo lepe stvari koje želim. Mi smo retki, pravi što su odrasli, ovako hodali smo bosi po slomljenom staklu. Hoću da pomognem braći, neću da solim im ranu, da čujem ruku, neću da ih guram u stranu. Crce preskače, suze liju mi niz obraz, brate ne plačem, samo kad se setim svega toga. Ponosno hodam ovim ulicama grada, na ramenu zgrada, na ćošku moja banda. Poštuju svuda moje ime i moj obraz, moja braća drži se ko Pippen i Jordan. Kad život slomi kičmu bolje ustaj odmah, suzeli u srce boli i na licu osme. Jurimo snove na ovim ulicama i kad nemaš love za more tabaneš u kraj. Jedni bacaju lopte, drugi bacaju koske, jedne odvozi Rija, drugi dovoze Porsche. I tako danima dok je leto, ja i moja armija gori beton. Baca se roštini pivo i neki rap, yo, danas nema pravila. Nema pravila. Lima budi poput Bogdanovića Bogija, jedan u miliona te nivo se isprobija. Krivo mi zbog Nipsi Hasla i brata Kobija, sam izaberi Skatbail, Gudra i Robija. Kakra vuče te na dno, a ti želiš u visine, da letiš kao Air Mike, jeli tako sine. Po kraju su kombine, toga na terenu nema, danas trenira se jako ko za rat da se sprema. Ovo je jako lepo Lemi, ja sam maštao o tome, središ teren za svoj hud i za mlade šampione. Tako radi se da bome, za svu decu nego kome, konstrukcije su jake, neće moći da ih slome. Ima li šta jače od basketa i repčine, kad pratiš svoje snove ne daš da ih sruše slepčine. Pivčuge se loču, nazdravlja se za terenče, opet idealno mesto da provedeš svako veče. Jurimo snove na ovim ulicama i kad nemaš love za more tabaneš u kraj. Jedni bacaju lopte, drugi bacaju koske, jedne odvozi Rija, drugi dovoze Porsche. I tako danima dok je leto, ja i moja armija gori beton. Baci se roštini pivo i neki rap, yo, danas nema pravila, nema pravila. Jurimo snove na ovim ulicama i kad nemaš love za more tabaneš u kraj. Jedni bacaju lopte, drugi bacaju koske, jedne odvozi Rija, drugi dovoze Porsche. I tako danima dok je leto, ja i moja armija gori beton. Baci se roštini pivo i neki rap, yo, danas nema pravila, nema pravila.